No, sami si je nejbyt. Dostat prebované kde máš tu? Úplně Já na večerový jsem na... knedlík? Ona se právě zokampat, jen da sami si kampají. Pačo, pozdrav. Ivan XYZT, pozdrav. Já Ljudi da ne mogu myslím, da da ono je se to Franko bio. Split, kaj je vejine The Rex. Oni se ne čuje ništa i... Oj. A svi su plebovi. Ako dobra, da crkneš ne igra. try harder u nogometašicu, znaš šta. Ajde da ih... Dođi, evo ga, ode na krov otić. Čeka na bada bada me i riši. Evo ga ovdje. I coming to you, brada. No come. Bravo. Daj taj poen. Evo ga. Ajde mrat. Umite shieldove, Ivane. A zašto, znam da sam... Da sam nastavil ove buseve u sol. To je tako glupo. Šta te ti u solu tu zarivaj? Šta te ti u solu busi zarivaj, Vanje? A imamo duo, Ivane. E dobra, ali soli ćemo isto. Evo ti ovo. Pa di je ovo. Da, mamo, ako ti čukam. Pa mora ako budem. Evo ti te kako ne jas. Daj, man si. Evo lika je dobra. 3 helta. Ostalo ili... Ja treba odavde odjavit. Ivane. Fake. Ivane. Ivane. Idiomine. Ivane blaženi, crni Ivane, crni Ivane. Crni Ivane, tebe vam pampu. Što je 30 helta? Ti si rekao 30 helta, lik imao 100 helta. Veš, ili si rekao 30 hitan? Ne, hitao sam ga za 90. Ja, i ja sam mislim ima 150, pa da znaš ono odrneš. Pa da se malo maš već. Ne znam. Ostaje ga ću pokupiti, šta pričaš? Kako se vidi kada upišem? Što upišeš? Kada ja recim ostaje... Kako se da odjavim samo akaunte, šta već? Kako misliš? Da odeš da napraviš ko novi akaunt? To znam, moram napraviti novi akaunt. Da, skroz novo i onda tek uđeš u Fortnite na tom novom akauntu imati da se prijaviš na Epic Games i ukucaš taj akaunt. Što sam ti poslala? Dobro, ja sam mislio da treba da mogu s bilo kojeg akaunta sam da odjavim. Trebaš onda napravi skroz novi Gmail na mobitelu i to da ti dođe verifikacija kad napraviš tamo. Ajde, ide napraviš. Nećemo skoro. Ovo igramo. Ivan XYZT, što ja? Mateja Stojković, pozdrav. Ivan Rosa, pozdrav. A sve još neke će pronaći, ne vidiš hitler, Ivane? Šta? A za Fortnite je giveaway. Da mi je to. Ga veće bi kasnije, ne da mi se sa boga mi trebalo naći akaunt iz. Ajde, solti opet. Ja, meni je otac mislio da učina, ja spavam. Kajne drves. Lik mi se puško na bez puške. Dolazim. Idem slup. Krećem prema tebe. Šta je unutra? Vidi ga stvarno. Jo, vidi ga kako je sladak. Vidi ga šta grad. Nemoj, nemoj, dođi ga pikeksaj. Nekaj. Imam ti ja pušku, dolaz vamo. Ajde, da sam ošao. Ovdje je još jedan lik.
Jesi. Evo, jedan poje. Ma tušku za mene. Evo ti unutra sol, tu uzet ću ga i daću ti. Evo ti. I evo ti i dođi. Evo ti dva minija. Evo lik. Evo granati. Mokan. Dobar. Crvena mačka ne smije čekati. Dobar. Mokan. To Ivane. Jo, šta je ovo? To Roki. Dođi. Brže. Imam ti čak džak. Što smo mi se ovdje napravili, brate? Ajde, kraj Nikola... 50. Evo ti čak džak. Sam bez mene ovu kranju. Kurac. Nijem ti. Ide ti oko loda negdje. Eko te finiša jebat ću mumat. Ko je to pička? Uzmi baner. Uzmet, ima samo USP, ja mislim. Je da ima baner. Čekaj. Uzmi tamo ovaj, evo ti uzmi tamo. Šta će meni pamat? Ajde, brzo me vrati. Čekaj da preživim ovo. Da kako se uzme, ha? A to je tu, sad će me likovi silovat. Ajde, šta sam... Jesi ti popio čak džak, nisi? Onda ću ti ga pomoći. To mi je red, to. Ali da, ne, ne spuno vremena. To nije skorišteno. To ti negdje deveš, imaš... 10 sekundi vam stavio držati. Drži, drži, najmoj mi je prvi put sada nekog stvaran. Ajde, dosta, ajde. O, koliko ovo traje, Roki? Jo, bole me uši, jo! A! Evo. I brzo idi dole po puške, evo ti, čak, čak. Dole su ti puške, idi prvo po puške, dolazi vamo. Ja ću ti da metke. Ima cilj pištol, kad se stvoriš imaš 50 metaka cilj pištol. Znam, to oni su mene već respawnali, ali tu su ti materijali, uzmite. A daj, najmoj opet, a jedem. Daj, imaj duše, sve. U likovi su, Ivane, likovi su, nemaju shielda. Jo, idem se čega. Nemoj doći pomoć. A jedu ga imam 20 kilota. Ode mi ište. Ode... Vane, nemoj mi jeba, dolaz vam. Ajde, ajde, grodi, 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 dovrši ga i nam ište ovaj... Evo dolazim. Samo ti grodi. Uzme nemku i... Privajeva će ga, Ivane. Evo dolazim. Ja sam one hit, brže. Dolazi, najde šta se žuriš. Evo me... Jo! Bogam, ja sam tebe pucala, nek sam... Bidi 7 kilova, ja idem po high kill game. Jo, Roki, biži, ovo će bi odlično za klip ako vinamo. Aj sad try harde, joj ću da bude dobar klip. Tu ovdje, aha. Evo ti mini, dojvamo. Kurac, ja slučajno pucam. Treba mi za sve za metaka. Nemam za ništa metaka. Evo ti za sve. Imam ti za SMG i PAM za assault. Imam sam 89. Ne, treba mi. Ja imam 8 za assault. Imam 4 za PAM. Evo ti ovako. Evo ti ovako. Još imam 23. Puno sam mi dala. Daj mi još 15 za assault. Evo ti ovako. Za assault mi daj još 15. Evo tako. Eto ti. Eto. Amo sad. Gdje ćemo ić? Amo prema Dustiju, ili prema Fatalu, di ćemo? Mogu. Amo mi prema Dustiju. Aj, upadaj. Je, da vidi auta, to.
koliko dobro je, bit ćemo. Pa vam treba da si ovako naliko vam, rano ih, rano ih. Evo, ajti, ajti, vojte, ja ga smanj tako. Ajde. Alo, alo, šta je ovo? To što držim? To što ja držim ovdje? Jer se može, zato jer predobro vozim. Vidi ih. Jer? Neko nam je umro tu. To! Nisi loš. 23 nas je 8 kilo, vamo Ivane. Ti deve, sve ukupno imamo deve. Igram ti na Builder Pro, brže iskoristi time, iskoristi medinu kitu, brzo, brzo. E, da mi malo za pump imam 12. Za pump? Mhm. Evo ti. Daj taj Big Shield. E, imaju dva, drž. E, imam slur. Ali ga mogu nositi. Nosi, ja ću čak džak uzeti. Ti čak džak, ja ću Big Eye. Idemo tu gore. Jel da idemo po onaj naš vozilo ono? Evo ovdje slep. Slep je čagan. Jesam da mislav, dala sam bio giveaway i on je osvojio. Slep ili čagan? Doj vam, ovdje je bio bil battle, ja mislim, koliko se meni činilo. Onda se meni dobro činilo. Aha, jedno ga tamo. Gdje? Jo, di ćemo ići, Ivane? Ne, nema nikog tamo, to je onaj jedan lik kog smo ubili. A di ćemo ići mi? Amo prema zoni Tiltedua. Idemo tamo na onaj top. Idemo na vozu. Di si ja sa zr, brate. Ja nemam jedan kill, imam jedan kill. Carry, baby. No, na dva lika, ono... Ma di ćeš ti? Idem po vozu. Ode su topovi, šta si ti išao po auto, brate? Doćam ovdje po samo po auto, imaš ovdje. Šta ovdje imaš, ne znam što to. Gdje nam je auto? Gdje si? Likovi ovdje. Ivane, požuri. Trčim. Dvojica, jo Ivane. Nemo ići, tu čekam. Pa tu sam već. Ima si takav lanč. Jebem te glupa, Ivane. Ja na novom akauntu. Gdje su? E, prvi ti. Ivane, Ivane! E, dolazi. Čekaj, šuti. Pusti mi ga, molim te, bit će mi 10. kill. A, ne znam. To! Marko, top 18, 10 killova. Pa znam, pogotovo kad sam na novom akauntu. Pogotovo kad ne... Stani, ti si na micku otišao. E, dođi ovdje po vozu, alo. Urok, srce mi je kucalo 100 na sat. Jesan, pa lijevo je partij otišao radi akaunt. Pa šta, imam 10 akaunta, bol te, i još ću uze. Ajde. Dobro, sutra kad budemo išli do AZ, ako budeš ti još. Ako ja budem mogla, jer ima nju ponedljak škola, neće jem sad ništa od auta, čekaj. Stano zlatno, daj. Evo ti, Mislave, vraćam ti mod, ajde. Pa dobar si ti. Ajde, ovaj... Ajde, Ivane, imamo 11 kilova kod duo. Ako vinamo, ovo će bi odličan kod. Koliko moraš metaka na sobiku? Marko, ništa te neće. Najsaj da izađem iz auta da čujem šta ovaj govori.
što si rekao? Što, što, što? Dobro, neće reći ništa. A šta nije Josip došao u tebe? Ej, dođi ovdje, sam srita. Dođi na rift. Marko, pojačaj mikrofon, bok te. Nemoj, nemoj iskoristi rift, ne! Ja se usrala već. Rift na nas, idemo po kilo doline. Je, da, idemo po kilo, dolazi. Bill Battle tamo, brz. Na skoru 405, da ću ti jaj na likove. Ja na to. Ako mi sad ne lebiš ovdje, silovat ću te. Finišaj ga. Ti ga finišaj. Ne mogu. Vane, to će mi bije 11 kill, bok te mazo. Nemam vremena za gledat. Oh, Ivane! Molim te. Imam. Jeben ti živojin. Pa Ivane, ako ja uspijem kill rekord s tobom, ja ne znam šta, ne znam šta. Imam ti čage, ja ću bio da. Daj, o kralju. Bildaj ko retar, bildaj. Brže loči ovo pipička ti materna. Metke. Mec, evo ti. Metke, sa mnom. Eto ti. Pa sa mnom si vam mislim isto bilo ovaj... Bilo smo u Saltiju. Saltiju tamo likova silovatelj žešći. Šta je loše, šta smo mi na ogromnom high groundu i šta bi nas mogo svaki tren neko srušiti. Evo lik. Što možeš kop? Ja ti idem dole. Ajde dole, ide dole, pusti, on je nas rušio. Pa jodi onaj lik, šta ga nismo finišali. Imam neki bolji pump, imam zelni pump. Ja imam plaje. Marko, šuti sa, please. Ili se mi upe. Gore. Pa da mi ovim malikoma srušimo. Gore je, nemoj. Ja rušim. Idemo zajedno. Killer. Opa, dobili smo dva. Ja sam ti sad srušila. Kc. To. Hajde Ivane. To Ivane, dovrši ga. Vaša lova ne, nova. To! Da. 12 kilova. Daj mi nešto za heal, lijepo se. I daj mi heal, daj mi. Dođi vama. I dolazi vama, imam ti kozije, dođi. Daj mi. Oću, Ivane, brže, healaj se. Daj mi da uzmem odavu. Ivane, dolazi vama, stavila sam ti kozije, brzo. Evo. I stani, ode između. I ima nema free slot, lijepo se. Ajde Ivane, ja idem. Napuštaš, a? Dobro, zapamtit ću ti to. Juu, šta si nam udolo na sebi. To je loša taktika. 13 mi je godina, eto koliko. Ček da vidim šta sam mi poslao, zanima me. Ja vam te snajpa tamo, pazi. Pa Marko, ja sam te rekao da on to radi, ti si rekao nije. Nijesam. Ivan, namo puša ove. A jebem ti, jel to ima deploy glideri?
Zrušio sam ga. Če šest, ubiš. Ima ti 50. Ivane, Ivane! Aj molim te revivaj, ko boga te molim, zona ali revive pokušaj. Brže Ivane, dođi revivat. Ne mogu. Revive, ajde. Moraš. Jo, dokle ti ogradiš. Samo revivaj. Uspićeš. Koliko? Malan te tamo. Kurac, jo, brže, jo neću tići u zonu. A jebim. A jeb, pehelta. Daj mam 5 isto. Imaš li kouzio neke nešto? Neman, ja sam sve na tebe iskoristila. Imam ti minije, a nemaš. Imaš full shield. Ti bar imaš full shield, Ivane, brate. Tamo su deploy glideri. Ma boli me kurac. Koliko imamo sukup na to? Točno malo. Ivane! Jebote, Ivane. Ivane, ti doslovno... Dole, dole sruši. A jebi ga, oni idu na nas. Doslovno, ti si zaslužan za pola mojih killova, za sve si me revivao. To, Ivane, legendo najveća! Pa daj, imam 12. Koliko smo mi ovdje skupili bodova, koji si ti kralju, pičku materinu. Koliko me lik puta revivao, jebote. Baš ćeš vidjeti na kraju koliko imaš revivea. Jel imaš kozi? Ne. To, Ivane. Strah me izvirit. Ja mi sam skoro. Hell no. Likovi pušaju. To jest ne pušaju, nego su dole. Gdje? Ja te pazim onu gore. Evo ih ode isto od... Nokan! Evo. Finišam ga za healte. Ej, možda onda ovdje uzmi. Ovo sam dole. Šuti! Jo, dva fjelta, dva fjelta. Good game, jo Ivane, pite mi nije Roki. Kako će dole, ja ne znam ono raditi. Umro je on već i nisam ga uopće bila hitala. Jo Ivane, koji će ovo klip bit? A kurva tebi ga. GG! Gdje ovaj ima 13 kilova? Ne, dvo. Koliko kilova? Pa svi ovo što se vidjeli lupite like, brara, kakva preguha. 16 kilova.